Dobro, stvarno sam prezadovoljan, jeste da je malo toplije nego što smo očekivali, ali uopšte, znači, generalno smo zadovoljni. Imali smo, dve utakmice u koje smo, u obe utakmice smo pobedili i najbitnije je to da niko nije povređen posle tih utakmica. Tek smo počeli ovde, da kažem, pripreme, prošli smo taj neki bazični deo na Tari gde smo uhvatili zalet i sada nastavljamo dalje. Jeste, ja pre 2 godine kada sam došao na pozornicu, rekao sam dolazi zbog Lige šampiona i tada smo ušli u Ligu šampiona. Naravno da bi sada voleo da isto tako bude, da uđemo u Ligu šampiona, eto da kažem, prošle godine, osim te titule Evropu i da kažem, eto u kupu bacili smo neku senku, ali jednostavno ove godine imamo visoke ciljeve, normalno da kažem, eto ovih prvih, da kažem, 4 ili 6 utakmica može da odredi dalji tok sezone, jer jednostavno ako uđemo u Ligu šampiona, ako budemo igrali kako treba, mislim da neće biti problema u prvenstvu, ali opet, kažem, ovih narednih meseci, da kažem, određuje dalji tok sezone. Pa jeste, za sada nijedan igrač nije otišao i osim igrača kojima je istekao ugovor, došlo je 4 ili 5 povećanja. Za sada su se lepo uklopili, opet i ta povećanja mi ih poznajemo, što iz reprezentacije mlade, što iz kluba, oni su bili nosioci u svojim klubovima. Jednostavno, kao što si rekao, jako je bitno što je ostalo, da kažem, jedan kostur ekipe na okupu i da pomognemo tim povećanjima i normalno mladim igračima koji dolaze i koji mislim da mogu da nam budu najveća snaga ove sezone. Pa dobro, malo se stišalo, jeste bilo neke priče i jednostavno nisam teo to u prvi plan da stavljam, jer igrači dobro znaju kada je odmor, treba se stvarno odmoriti i ne razmišljati o tim stvarima. Opet, da je bilo nešto konkretno, sigurno da bi razgovarali, ali opet kažem, tu sam, nije mi bilo u prvom planu da idem. Normalno, ako se pojavi dobra ponuda, sigurno da ću razgovarati sa klubom. Ovde sam jednostavno posle 2 godine, da kažem 3 godine, odrađujem prve pripreme od početka i prijem je to. Pripreme su mnogo jače i sigurno da je to igračima najmanje prije, ali jednostavno kada budemo sve završili i kada budemo bili spremni kao što su zamislili naši šefovi, jednostavno mislim da ćemo ući u te utakmice maksimalno spremni i da probamo da uđemo u Ligu šampiona. Pa dobro, ja sam pre tačno 7 godina sam debitovao za Partizan, znači još nisam imao punih 18 godina, 17 godina, baš kod Vermezovića, znači 2 utakmice sam odigrao u toj sezoni, to mi je bila prva titula i jednostavno radio sam sa njime u Teleoptiku, u drugom timu Partizana, gde sam bio 2 godine i maksimalno poznajem njegov rad i jednostavno sve ovo nije mi novo, ima tu nas par igrača koji smo već trenirali sa njim, pre ovoga 1, 2, 3 sezone nas je vodio i jednostavno, da kažem, nismo navikli na ovako jak rad, ali opet kažem, znači u ovom momentu jeste da smo umorni, možda ne prija, ali kažem, kada se bude sve završilo, mislim da ćemo biti maksimalno spremni. Pa dobro, jeste sigurno da jednostavno pre 4 godine sam upisao fakultet, nisam želeo mnogo da pričam, jer opet profesionala, fudbalski, da kažem, ja sam profesionalac i jednostavno jako je teško sladiti školu i fudbal, ali eto, meni je uspelo i jednostavno treba razmišljati o stvarima posle fudbala i da jednostavno imamo neka i druga zanimanja. Sigurno da nam je fudbal na prvom mestu, jer smo profesionalci u svom poslu i eto, želimo to maksimalno da odarimo.